Prvo, za sve nas, za mene lično, ovo je ogromna čast i ako nešto deci budem ostavio traku neku da gledaju, to je da sam imao tu priliku da sedim u istom studiju sa Gerhardom Schröderom. Ne znam da li ljudi u Srbiji dovoljno znaju, ali reč je o legendarnom nemačkom kancelaru. Bürgerinnen und Mitbürger, heute Abend hat die NATO mit Luftschlägen gegen militärische Ziele in Jugoslawien begonnen. Damit will das Bündnis weitere schwere und systematische Verletzungen der Menschenrechte unterbinden und eine humanitäre Katastrophe im Kosovo verhindern. Jedan od naših prijatelja je danas sa nama. Čovek koji hoće da pomogne Srbiji i koji podržava Aleksandra Vučića u naporima da od Srbije napravi bolje mesto za život. Dragi prijatelji, obratit će vam se gospodin Gerhard Schröder, nekadašnji kancelar Nemačke. Herr Präsident, lieber Freund Alexander, meine Damen und Herren, keine Frage, Serbien steht vor einer entscheidenden Wahl. Dame i gospodo, dragi Aleksandre Vučiću, Srbija se suočava sa presudnim izborom. Samo zbog toga što i kako ih mi pamtimo 99. i Clintone i Blairove, ali oni u svojim zemljama imaju sve slabije podrške i u tom trenutku vi pravite s njima partnerstvo. Pa zato što sam pametan. Za razliku od onih koji misle da su mnogo mudri što će da viknu u srpskim novinama ua ti i ti, šta ćemo da radimo ako pobedi slučajno Hillary Clinton? Šta ćemo da radimo? Hoćete da isključite tu mogućnost? Hoćete vi da mi garantujete da neće pobedi Hillary Clinton? Pa treba da vodim zemlju i da treba Amerika da vodi politiku protiv Srbije ovde. Hoćete to? Zato što sam pametan. Zato što sam pametan. Zato što sam pametan. Prode. Evo gospodin, radi predsjednik. Potpredsjednik Amerike. How are you? How much it is? I got it. Koliko je? 70 evra. 70 evra. How much? No, it's paid. No. Ja plaćam. No, Samo spakujte to za potpredsjednika.